Mi smo razgovarali o unapređenju naših odnosa putem parlamentarne saradnje, jer ova poseta je zaista istorijska poseta u pravom smislu te reči. Iduće godine naše dve države obeležavaju 60 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa, a u 60 godina diplomatskih odnosa ova je prva zvanična poseta Republici Srbiji, ne samo predsednika parlamenta Republike Gane, nego uopšte bilo kog visokog zvaničnika od završetka postojanja Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Mi imamo dobre, tradicionalno dobre i prijateljske odnose. Upravo u ovom zdanju 1961. godine su predsednici Jugoslavije, drugi osnivači Pokreta nesvrstanih zemalja i predsednik Republike Gane osnovali Pokret nesvrstanih zemalja i naše prijateljstvo i saradnja datiraju još iz tih vremena, a mi smo ovde savremenici koji treba da učvrste našu saradnju sada i da izgradimo našu političku i ekonomsku saradnju za našu budućnost. Razgovarali smo o saradnji naša dva parlamenta u smislu eventualnog potpisivanja memoranduma o saradnji iduće godine kada budemo obeležavali značajan jubilej. I naravno o mogućnosti da parlament Republike Srbije kao izabrani parlament od Interparlamentarne unije u izveštaju o napretku parlamenta sveta izabrane upravo naš parlament kao jedan od najboljih bude primer dobre prakse koji može da pomogne i parlamentu Republike Gane da razviju svoj parlamentarni rad. Razgovarali smo o mogućnostima saradnje u oblastima sprovođenja ciljeva održivog razvoja, utvrđenja agendom 2030 i naravno u saradnji u oblasti ravnopravnosti polova, pre svega zastupljenosti žena u parlamentarnom i u političkom životu Gane, gde je Srbija opet primer dobre prakse. Naravno, razgovarali smo i o segmentu saradnje u oblasti spoljne politike. Poseban deo razgovora smo imali o našim pregovorima sa vlastima u Prištini, o statusu Kosova i Metohije, o statusu i stanju našeg kulturnog nasleđa na teritoriji Kosova i Metohije i pokušajima prištinskih vlasti da uništi tragove postojanja srpskog naroda i civilizacije, uništavanje crkava, manastira, grobalja. Razgovarali smo o stavu Republike Gane prema samoproglašenoj nezavisnosti Kosova i Metohije i sa zadovoljstvom moj uvaženi sagovornik je rekao da će posebno pitanje o statusu Kosova i Metohije biti ponovo razmotreno u Republici Gani i da je to jedno važno pitanje za njih. U dnevnoj štampi i to je moje saznanje jedino o svemu tome. Koliko znam, danas biramo samo ministra financija, a o rekonstrukciji za sada nije bilo reči na nivou stranaka koje zaista i predstavljaju većinu u ovom parlamentu. Bavljanje politikom je vrlo zahtevna stvar i nije pitanje želja, nego pitanje posebnih političkih okolnosti, da li vladajuća većina smatra da treba da budete na nekom određenom mestu i da unapredite stvar u pojedinoj oblasti. Inače sam zagovornik bavljanja politikom, pa ne bi bilo čudno da neko ko vodi jedan resor u nekoj novoj vladi vodi drugi resor. Nije to ništa posebno. Danas sam predsednik parlamenta.
sutra vidjet ćemo.